Slobodan Homen kaže da je Ministarstvo pravde od crnogorskih kolega dobilo zvaničnu saglasnost da sporazum o međunarodnoj ekstradiciji počinilaca najtežnih krivičnih dela, kakav već postoji između Srbije i Hrvatske, može da bude zaključen. Ono što smo mi predložili Republici Crne Gore u ovom trenutku, da to bude šira lista nego što je sa Hrvatskom, s obzirom da je sa Hrvatskom potpisano za najteže krivična dela, znači za organizovani kriminal i ratne, organizovani kriminal i korupciju, a u sledećoj fazi ćemo proširivati ugovor na druga dela. Naš predlog Republici Crne Gore jeste da se zaključi, kao što je to u skladu sa konvencijama Saveta Evrope, za sva dela za koje se može izreći kazna duža od godinu dana. Državni sekretar kaže da pitanje sklapanja sporazuma o izručenju sa Bosnom i Hercegovinom nije razmatrano. Što se tiče Bosne i Hercegovine, oni u ovom trenutku imaju striktno ustavno ograničenje i u tom smislu mi nismo podnosili inicijativu Bosne i Hercegovine, ali ako kao Hrvatska uđe u izmene ustava, mi smo više nego zainteresovani da sa Bosnom potpišemo isti ugovor. Srbija je sa Hrvatskom pre dve nedelje potpisala sporazum o izručenju, a prva konkretna posledica toga mogla bi da bude izručenje Sretka Kalinića Srbiji.